Beograde, dobroveče. Večeras gosti studija B su muzičar Ivan Milinković, muzičar Zoran Dašić, muzika Legende, Bravo, dobroveče Beograde. Dobroveče poštovani gledalci, evo uz ove divne note započinjemo i večerašnju. Ajde, prođi. Dobroveče. Ovo što je prošlo bio je Daša. Započinjemo večerašnju, pa ne znam, možda nije skromno, ali ajde da kažemo legendarnu emisiju. Imamo dobar razlog za to. I u pravom smislu te reči jeste legendarna emisija. Mada ja imam tu jedan mali amandman. Kažu, postoji neka razlika, kaže, nemoj da me zoveš legendu, nego me zove doajenu. Pa sad, koja je razlika između legende i doajena? Možda i to je jedna od tema kojom ćemo se baviti večeras. Je li usvojen ovaj amandman? Doajen je nego ko se jako dugo bavi poslom, koji je priznat i tako dalje, a legenda, znači, koji se nekad bavi priznat. On je otišao u legendu. Ovo je još uvijek aktualno, doajen je aktualno još uvijek. Dobro. Vi ste aktualni, evo, boga mi već... Pa, malo manje od 30 godina, prema informacijama koje sam ja uspeo da sakupim, odnosno koju smo uspeli zajedno da sakupimo. Fali još koliko, godinu, 2 dana, pa do 30. Pa zavisi kako se gledate. Mi smo uzeli kao zvanično 88. godinu, kad smo izdali prvu ploču, tad su bile LP ploče još velike, i tad smo se pojavili prvi put zvanično, u stvari, na Beogradskom proleću. To je bio, ne tamo, kad je proleće, mart, april, maj. 88. godine, da. Obično je od marta do juna proleće. Da, ali mislim, Beogradsko proleće. Festival je bio. Festival, mislim, na festival. On se dešava obično u aprilu, maju. Precizniji. I mi to onda računamo kao zvaničan početak grupe, ali u stvari nekih godina i malo više, mislim, pre toga se igravali, tražili kombinacije, to su prošli neki razni ljudi, mislim, dok se nismo našli dobitnu kombinaciju. Da. I da nije bilo Ivana, ništa ne bi bilo, je li tako? Kaži, a ja uporno pokušavam da kažem da smo mi mlađi, Jaci i Marijani, kao 89. nije 88. 7. Ne, 89. A dobro, šalim. Znate kako je bilo kada je, pošto je Bora Čorba, Dašin kum, naravno, i krstio Makija, Marka, krenulo je tako da je on rekao Daštu zvali Daša legenda iz roka i desi legendu i zaćete se legendu. I onda svi kao, kako oni, ko prepotent, pazi legend, svi ste dali. Ali šta ćeš, onda rekao meni, pošto sam bio u operi, da ćeš reći Toska, mislim, Bora meni kao rekao, Boro, to ovde ne prolazi u ovoj muzici, morat će ovde da budem drugačiji, tako da sam stvarno... Šta je poenta priča? Ja nazvam kad smo napravili grupu, mi smo klince pokupili i dobili smo kombinaciju. U svakom slučaju, posle svih ovih godina možemo reći da je ta kombinacija koja je bila traganje i lutanje za nečim što će biti uspešno i trajno, izuzetno uspešna i da je bila ono što je najvažnije dobitna. Pa jeste, jedna stvar postoji. Iskreno jeste. Alternativna muzika u rock'n'rollu i uopšte i modernim izvodima uvijek je bila onako malo forsirana, mislim, bila onako in varijanta i cenjena na neki poseban način. Ja gledam i legende i mi smo alternativna muzika, alternativa. Samo na drugi način. Alternativa čemu? Jeste. Po svemu ovo što možda čujete na našim radio stanicama, onda kad smo nastali, mi smo bili alternativa, a viš, sticajem okolnosti, mi smo i dan danas alternativa. Jer ovo što mi sviramo ne radi nikom. Mi ne sviramo ni narodnu muziku, ni zabavnu muziku, ni ovo. Vi ste između modernog, da kažemo i... Mi imamo neke formu, znači nekog čak i resitala, kažemo, to se ovdje zvaničuje kao i poezije, znači imamo elemente pop muzike, narodne muzike, izvorne, starogradske, sve smo ubacili jednostavno što se nama čini da to interesantno, simpatično, da može da bude savremeno, opet ima neke obređa progetnog prostora gde živimo. Ali dobro, stvari kada čuju, da li našu neku, nazovite pop numeru, ili tu neku lepu, blagu narodnu, ili neku treću varijantu kao što je izvorna, kada čuju da je to zvuk grupe Legend, što je dobro. Prepoznaje se taj zvuk, da. To je dobro, na neki način ta priča izbrendirana kroz vreme, stvarno, i slušajući Acu, kaže, još produži malo, a zaista lepo je čuti da zaista uspešno radimo toliko godina i kad kažemo non stop, mislim non stop, bude meseci kada se ne radi naravno, ali kada dolazi ovako koncerti i sve ova serija pre ovoga, ove večeri i posle ovoga,
Evo, već sutra smo u Valjevu, preko sutra u Nišu. Znači, lagano se pripremi za taj Sava centar, ali sve faktički su to koncerti koji će jako biti. S tim da u Sava centru će ove godine biti veliki hor. Kulturno društva Lola. Gudači će biti. Malo da vratimo priču na ono zbog čega su ljudi dolazili u Sava centar. Jer ranije je bilo, znate, manje scene, pa ne možete vi toliki aparat da iznesete. I naravno da smo mi sa tim se nosili godinama, apsolutno ljudima je bilo sjajno. Bilo je po nekoliko koncerata u februaru mesecu, bez obzira što nije bilo gostovanja, ali evo, ove godine će biti, da vratimo malo priču na ono grande, zvuk, onaj grande. I što je nama jako drago, izgleda dobro ide. Zadnje informacije, mi već imamo preko 2500 posjetilaca u Sava centru, a imamo još 11 dana. Znači da ipak postoji jako lepo da kucamo drvo što ga dana prolazi. To je ono što uvek insistiramo na tome kad idemo u susret nečemu. Obično su to koncerti, predstave ili sve ono čime se bavi ova emisija, pa se trudimo i da damo našim gledalcima informaciju i da kažemo da li ima karata. Znači ima još, ali malo. Ide jako dobro. Pa da, s obzirom da ima još 11 dana do 20. Znači, kad idemo, ljudi kažu Sava centar 6.000 ljudi, 7.000 ljudi. Sad centar prima tačno 3.750 ljudi. Sa pomoćnim sedištima 3.750. Znači, od 3.750, da kažemo, svih sedišta koje su u Sava centru, mi otprilike imamo već preko 2.500 popunjenih. Znači, ima karata, ali ide jako lepo. A da je ono što vi zapravo radite kvalitetno i da traje i da ste na dobrom putu da zaista budete legende, svedoči koncert 20. februara, koji je 55. put u Sava centru. Drago da si to ti rekao, to jest vi ste rekli, a ne mi. Možemo i ne. A ne mi, pošto malo neukosno može da zvuči kad mi kažem mi imamo sad preko 2000 koncerta, mi imamo 55 sati dana, mi imamo sve moguće nagrade koje mogu da se dobiju za kulturu, za ovo, za ono. Lepše kad vi to kažete kao vedete. Pa dobro, cifra je impozantna, brojka je impozantna, 55 puta. I potvrđuje zapravo sve ovo o čemu govorimo. Za mene je impozantnije, ako ispričam o tome, da je ovo 22. godina za redom. 55 puta ima ljudi koji su nadmašili, da ne kažem Balašević i više niko. Ali 22 godine za redom niko nije nadmašio, mislim da bez pauza u Sava centru. Ide se u tom pravcu da ljudi kad počnu da tražu Sava centru, da tražu, što sam rekao? Dobre, Aco. Toliko o kulturi. Toliko o kulturi. Da traže gde je Sava centar, u stvari traže gde su legende. Pa, shodno tome, evo sada da ne bismo, možda ne dužimo, pre 2 godine, 3 godine smo dobili... Imamo sat vremena, moramo da dužimo. Divno, super. A me lepo se družimo sa vama. Konačno na televiziji koja obeležava Beograd godinama i meni i detinjstvo obeležila i tako dalje i mnogima. I zato mi je drago što smo ovdje smo na neki način počinjali s Acom Kostićem i mnogima i davnih dana. Tako da, htio sam da kažem da smo dobili plaketu Sava centra pre, koliko dašu, ima jedno... 2 godine. Za 20 godina rada, jednog kontinuiranog i tu se ponosimo da smo jedno od par imena koje imaju tu mogućnost da se pohvale tim da sa Sava centrom su stalni saradnici. I znate kako kažu, kada je neko iz komšiluka, on nema ekskluzivu. Ekskluzive kada nešto sa strane, pa jednom u 10 godina, 20, pa kao, za to se spremamo. A ovo je tu i onda nije toliko interesantno u stvari. Mnogim ljudima kada dolazimo na eks prostore i preko, smo im jako ekskluzivni. Kao što je bila situacija sad u Bratuncu. Jeste, i pre toga u Bijelom polju. Ali tamo, to su ta mjesta koje su nažalost zapostavljena. I tamo su ljudi, publika ista kao i ovdje. Jedino Berane, recimo. Što sam rekao, Berane, namjerno. 3. marta, eto, tamo smo. Ne sad da bi reklamirali, nego to je. Čula ja. Ima tih nekih mjesta koje i tekako imaju kulturnu i finu publiku, jednostavno, ako jednostavno nisu na mapi, toj estradnoj mapi, tako zvone. Jer obično se kad se pravi kao nisu atraktivna. Pa da, obično je malo veća mjesta. A onda su zapostavljene. Tačno. A znate što je tu još bitno? Što kada vi dođete u takva mesta gde ne dolazi često neko, što kaže Daša i Laza, svirali smo svuda gde ima struje. Je jako dobro što se ti ljudi, što kaže Laza, da uzme njegovu reč, observacija dnevna u toku dana, sve štimuje prema onome da uveče izađe, da se skockaju i sredi da idu na koncert. To je velika stvar. I vi recimo često u manjim mestima vidite ljude koji su se tako doterali
sa ponosom bukvalno da istaknete to bilo gde i da ih slikate. To je divno čuti da postoji još uvijek. Verovatno će oni više pamtiti vaš koncert nego recimo u nekom većem mestu. To je jedan pametan, to je inteligentan, kulturan. Jeste, stvarno. Vi ste vrlo zahvalni gosti zato što možemo da razgovaramo na razne teme. Međutim, meni nešto drugo je u fokusu, a to je da, evo večeras kad smo se videli, vi posle svih ovih godina i posle svega što ste prošli, ja primećujem tu energiju koja i dalje među vama postoji, te varnice koje su pozitivne, u smislu da vam ništa nije teško. Vi ste se spremili večeras ovde u studiju za vrlo kratko vreme, probali ste tonski sve u redu i to se ništa nije promenilo u odnosu na ono, ako se ne varam, kad ste kretali. Ja sam to čuo za par imena, neću da ih ističem, vrlo su istaknute imena u našoj pop muzici i tako dalje. Ljudi koji su takvi bili i pred 50, pred 40 godina i sad su takvi. I znači, ima još imena zaista koja su... Mi smo takvi, to je naš presek. Da iskoristim priliku sad kad si rekao to, da 28. smo u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. Jako lepo reći, pošto su i oni rekli tako ste nekako živahni, sve nekako brzo, fino i to ide sve, a mi si polako. Tako da oni zaista godinama zajedno sa Beogradom i svim gradovima prate i to je jedan prostor koji je zaživeo poslednjih godina. Mi smo ranije radili u Spensu, ali se pokazalo da svake godine kada se pojavljujete idete na prostore koji su oko 1000 ljudi, što je jako lepo. Sava centar je nešto drugo i puno njih gravitira Sava centru. I zato što je jako dobro. Imperativ je taj da recimo nama, a i vrlo interesantno, u okolini Beograda, evo, potvrdit će moji drugari, Obrenovac, neki dan Stara Pazova, računamo Pančevo, sve je, to su stale 400-500 mesta, sve to prodato, što je jako dobro. I znate šta, vi kada ste tu, vi računate idete u Beograd, ali imate ljude koji to vole i koji će doći i posle tih koncerata i u Sava centru. Sad, ja ću da vas pitam potpuno nešto drugo, svaka čast na tome, poštovanje. Međutim, mene zanima da meni, nama i našim gledalcima objasnite kako zadržati taj nivo. Kako zadržati tu energiju da traje toliko koliko traje. Jer mi imamo danas sledeći problem. Dođu, tu se pusti pesma jedna, druga, treća i posle više nigde ih nema. Ko je kriv za to? I kako je ta istrajnost, na koji način zadržati sve to od početka do kraja? Dajte neki savjet onome ko možda gleda sa ovom trenutku, a želeo bi da krene vašim stopom. Ne bi ja da držim, izvinite, ne bi da držim, nego evo, šta će da kaže, ta rečenica, to se traži upropastila puno, veliki deo estrade. Mi nekad nas svrstavaju to nekad kao malo nešto, alternativa i šta ja znam, nebitno. Ono što je bitno reći, mi se rukovodimo uvek jednom kvalitetnom numerom, kvalitetom, pristupom takvim da je koji je univerzalna kategorija, svevremenska kategorija. I tu nećete nikada pogrešiti. Znači, ostati istrajen na putu kojim si krenuo, kako su te ljudi prepoznali, zavoleli i tako si se na neki način kroz vreme oblikovao, izbrendirao, oblikovao i potvrdio. Sad, mi smo na tom putu, hvala Bogu, imali i ovoga i onoga. I mogu da vam kažem, evo i Daša će da potvrdi, da smo mi imali puno puta i teške situacije kada se vi gledate, budete kvalitetni, da budete onakvi kakvi jeste vi. Nekada je to vrlo zahvalno jer ste posebni, a nekada i nije. Jer kao ko to još sluša, slušamo nešto drugo. Tako da, iskreno, grupa Legende vrlo često je bilo u situaciji malo da sebe preispituje svoj rad, ali u suštini pokazalo je se sve ove godine i svi ovi ljudi i publika i sve što je raspravljeno da smo mi zaista ipak za onu drugu stranu na pravom putu i da treba ono što si uradio od početka, što si razio kroz vreme, ostati na tom putu. Naravno da se proširuje zvuk, tu je Peđa koji radi recimo dosta na našem zvuku, na aranžmanima. Imamo ovih dana još neke numere koje će tek ljudi da čuju, koje možda i ne očekuju od grupe Legende, koje će biti onako malo u glavu, na prvu loptu neko iznenađenje, ali novina. Ima nekih koje nismo izvodili, koje ćemo izvesti u Sava centru. Jedna stvar, kad smo počinjali sa grupom davno, imali smo jedan imperativ kojeg za nas... On piše puno pesama, to je to. Da nas ne bude sramota od toga što radimo. To je jedini imperativ jednostavno koji postoji. I hvala Bogu, mislim da smo uspeli u svemu tome. Jednostavno, mi što radimo do sada, kažeš kako smo uspeli da ovo... Znači, mi radimo to što mislimo da je dobro i da je kvalitetno i iza toga stojimo. Ja prihvatam da neko to voli, neko ne voli.
Ali jednostavno, to su mi. Znači, ne mora sad da podnese nekim maskama da kažemo ja sad podilazimo publici pa i radimo ono što nas je malo blan, kao radimo, ali tako to se traži, ta rečenica, to se traži. Kad odeš na pijacu pa kao staviš kapu. Da, meni jako dobro, pošto mislim, ja sam to primetio, bar za sada. Jednostavno, i onaj ko nas voli i sluša i onaj ko nas baš i ne sluša, jednostavno sa ipak nekom dozom poštovanja to prilazi. Ja nisam u tom fazonu, ali vi ste kao svaka čast, mislim, vi ste kao... Ostali ste dosledni. Gospodar, sad da bude grupa. Ali mislim, na taj neki način, znači, to smo uspeli da uradimo sve godine. I smatramo da vreme nas polako to uverava u stvari. Da zaista ima neke vrednosti u ome što radimo. Jer vreme je najjači su, to je stara rečenica, najstrožiji sudija. I sad svakim novi fazom tehnike koji trči muzički i opšte ono, to je možda prodaš recimo za jednu sezonu, 2-3. To je kao dobar vic, kada čuješ po 5. put već nije smešan. Da, a ako ovo traje već 30 godina i šta je interesantno, nama se povećava broj pesama iz godine u godinu koju publika dobro prihvata. I koncerti se produžavaju. Da. Bukvalno kao nekim imenima za koja znam, produžavanja sam. Toliko je numera da ne možeš neke da izbaciš, neke su toliko dobre, onda ljudi kažu, niste ovo ni... Verujte da možemo 4 puna, 5 koncerta da ne ponovimo nijednu numeru da izvodimo. Ali neke su više, što kažu, sin, neke manje. Meni je drago da nas vreme nije demantovalo. Moram da vas prekinem, izvinjavam se. Šteta je večeras da potrošimo ovo vreme emisije da pričamo kad možemo da vas slušamo. Sa zadovoljstvom. Izvolite. Ja ne znam što mi uopšte pričamo. A to kaže i Pera. Izvolite. Koleginice, ja nemam ništa protiv da vi kažete nešto i u naše zajedničko ime. Ne mora kolega, ja znam da vi govorite i u moje ime, tako da... A znam da se vi slažete. Ali o tome ćemo posle. Pozvaćemo naše gledalce da budu uz nas, jer imamo nešto iza njih večeras, ali o tome kasnije. Kako da budem s tobom, ti ništa ne razumeš. Jutro je noć kad procveta, kad voliš treba da umeš. Kako da budem s tobom, veruješ samo kad vidiš, ali jednom bit će ti drago. Možda baš čega se stidiš, reci da li je to ljubav, kada se biraju reči, reci da li je to ljubav, kad ima neko preči, i reci da li je to ljubav, kad svemu nađeš mane, kad cela naša priča u 2-3 reči stane. Da li da ti odam tajnu, kako najlepše gubim vreme, ja uvek prvo šanjem, tek onda bacam seme. I znam još 101 način kako da prevarim sutra, s milion ptica u krvi, sa nežnom vatrom unutra. Reci da li je to ljubav, kada se biraju reči, reci da li je to ljubav, kad ima neko preči, i reci da li je to ljubav, kad svemu nađeš mane, kad cela naša priča u 2-3 reči stane.
Reci da li je to ljubav kada se diraju reči. Reci da li je to ljubav kad ima neko preči. I reci da li je to ljubav kad svemu nađeš mane. Kad cela naša priča dve, tri reči stane. Kad cela naša priča u dve, tri reči stane. Bravo. Divna pesma. Sigurno je da naša priča večeras neće stati u dve, tri reči, jer toliko toga imamo da još otkrijemo svima onima koji su večeras uz nas. Ono o čemu smo malo pre pričali, a to je kvalitet kojim se treba nametnuti i koji je danas treba da bude prioritet. Jedan od njih su naravno i tekstovi. Imali smo prilike da čujemo sve ove divne stihove. Pa Dašo, koliko je teško danas ponuditi dobar tekst? Pa nije teško, nego nema. Mislim, da je mrze da piše. Imaju... Što se dešava? Da mnogi se povode tim, Ivan je malo pre rekao, to se traži jednostavno. Svode se na lako štivo, na brzu hranu, takozvanu u muzici. Zato vas i pitam koliko je danas teško. I onda da, jednostavno, ima ljudi koji piše jednostavno, ali teško to nametnuti na neki način. Ali isto je interesantno da svi ovi koji su obratili pažnju na kvalitetne tekstove, oni su i opstali. Mislim, jednog pogledajte, sad da ne nabrajam imena, mislim, Balašević, Bora Čorba, Vajaga, ima to puno sad. Znači, svi koji su obratili pažnju, Kiki Lesnić, piše odlične tekstove, ne se sviđaju nekako. Znači, imate, jer to su znači pesme koje opstaju, a ove pesme koje su za jednu sezonu s tim laganim, takozvanim po 2-3 rečenice koje se vrte u krug, one brzo i prolaze. Ali jednostavno tržište nameće tako da se traži stalno, daj nešto novo. Jednostavno, imate se kao da ljude više smara da se udube u neke stvari. Tako se brzo živi da jednostavno da malo ima... Nama pali emocije. Tačno, da, to je... Pali emocije. Pa kako da ne, ali to se od malih mnogo radi. Ja sam pričao sa vremena kad ste imali promocije ove knjige o Berodu, od Zokija Nikolića, moj prijatelja, u Skadaru je baš o tom nekom vremenu kao o starom Berodu pisao, kada je Berod i kada uopšte cijel taj život bio drugčiji jednostavno. Kad su dolaze omladina, recimo, da pričamo recimo o toj Skadari, svako večer su dolaze, slušaju stihove ispred Đorine kuće koji su recitovali od Vice Dardića, Ravata Damjanovića i ostalih. Znači oni su u gimnaziji prepisivali jedan drugih, raspitivali se o praznim pesnicima, o književnicima. Danas toga mislim da nema. A to se neguje jednostavno i to se automatski pokazuje posle 2-3 generacije, posle 10, 15, 20 godina da jednostavno da se gasi. Ja sam stalno pričao, ako hoćeš da ubiješ jedan narod, ubij kulturu i ti si ga... To je najefikasniji način. I bojim se... Da. Ne, pa kažem, ja to citiram. Da, citiram jednostavno da tako jednostavno mi smo na dobrom putu. I mislim da je krajnje vreme se trgnemo malo da se malo tome posjetimo, malo više. Moramo da krenemo sami od sebe. Pa normalno, to ide iz kuće. To ide iz kuće, to izlazi najviše. Ne možemo da prebacimo na profesore kad u kući, mislim, roditelji moraju da pravo da svoje djecu edukuju. Pre nego se trgnemo, prvo ovako hvala. Retka je privilegija da imate u studiju uživo i da slušate legende u ovako, pa koliko nas ima ovdje, 2, 4, 6, za nas 7, mislim, i za široki auditorijum. Ljudi su u studiju, sa druge strane kamere, naš kamerman. To je jedna stvar. A druga stvar, Dašo, je li ima ovo što smo čuli ova pesma ovdje u ovoj knjizi? Ima. Kako se zove? Reci da je to ljubav. Sada znam, ako me pitaš, Reci da je to ljubav. Zugo, Čežnja. Ne, to je staro. Reci da li je to ljubav se zove. Ali dobro. Zoran Dašić, Točak. Ali ne Točak, nego Točak života. Tako se zove knjiga koju... Hvala ti na tome što si donao večeras. Izašla je na sajmu knjiga. Udruženje književnika Srbije.
To su tvoji stihovi? Da, veliko priznanje, mislim, to je, iza toga su stali državni književnika kao što piše i Filip Višnić, naš eminentni izdavač, tako da. To još jednom dokazuje stvari da Legende radi jedan ozbiljan posao, to opet prebacujemo na nas, jer Ivan peva te tekste i mi sviramo to su te pesme, jednostavno. Dobro, ima tu nekih pesama koje mi ne sviramo, koje ćemo žele danas svirati, ali to isto daje jednu težinu specifično, da to nije brza hrana. Roba za brzu i laku upotrebu, nego za malo dužu. Da, to ipak ima nešto kvalitetno. Kada imate nešto što je onako primjereno, recimo nekom, kako kažem, vremenu, tipa, ne vremenu, nego sezon, numera, malo prozaičnih tekstova, muzike, pristupa, aranžmana i tako dalje, to je nešto zaista što je brzo, što je lako varljiva roba i tako dalje, ali ono što je jako dobro, recimo, kod tih pesama, kod većine, ne kod svih, je da su vrlo kompleksne u nekom svom sadržaju, dubini i poruci koja je možda kao poruka jednostavna, ali ima tu svoju dubinu i naravno sve u životu što vam se čini tako jednostavnim nije baš tako jednostavno i ono što se čini komplikovanim i nije toliko komplikovano. I naravno da za svima rešenja, za sve ove pesme ima odgovora kroz naše nastupe. Puno pitanja postavimo, neka smo možda i nedorečeni, baš zbog toga što je to toliko neiscrpno, tematski. Jer ljubav je nešto što je zaista zaokupilo pažnju mnogih najvećih svetskih pesnika, umova, da ne pričamo o mnogim drugima. Tako da je to nešto o čemu mi radimo, o čemu želimo da na neki način delimo sa našim saradnicima, sa ljudima, sa našom publikom, sve to. I ono što je jako bitno kroz vreme, da ja uvek kopam po tekstovima i uvek imam neku novinu. Uvek imam neki novi light motiv koji može drugačije da se otpeva, drugačije da se donese. Znači, nije samo stvar otpevati, stvar interpretirati. Da li kroz izgovor, da li kroz pogled, da li kroz mimiku, kompletan jedan doživljaj. Ja sam to nazvao jednom božanskom energijom trenutka kada se desi negde i verujte da je svaki neponovljiv zato što, naravno, kao svako ko uživo, trudi se da bude najbolji na živom izvođenju, ne CD-ovima, nego na živom izvođenju. Da onda to bude svaki put drugačije malo. Jer ne može da se iskopira, copy-paste nije, nego to je tako i sledeće večeri može malo drugačije da bude nikako isto. Publika ume to da prepozna i zato i dolazi na vaše koncerte i to je prava stvar. Retki su primjeri, ako mi dozvolite da primetim, nečega takvog. Ima, mota mi se po glavi još nekoliko imena, ali dobro, sad da ne ulazimo u to. Ima još ljudi koji zastupaju taj stav i rade tako. Mi ovde večeras imamo jednog penzionera. Novopečenog penzionera. Evo ga, pogledajte. Ko bi rekao? Ko bi rekao da je ovaj čovjek penzioner? U moru pitanja koje vas svugde i na raznim mestima pitaju... Ja ga i ne doživljam uopšte tako više. Mi večeras ćemo pitamo potpuno neka drugačija. Vi ste zvanično, niste više radnik RTS-a, jel? Da, od nove godine, da. Dobro, srećan odlazak u penziju. To dobro, što mislim, uvijek postoji alternativa, sad su Legende u prvom planu, mislim, tako jednostavno... Ali dobro, 40 godina radi. 41, pa dobro, dosta je bilo, mislim, jednostavno, kad sjetim kada je počelo, a sve je počelo u ovoj kući, pre mnogo godina. Pa to je ono zašto se sad krenuo. To je šlagvord bio za ovu priču. Ali dozvolit ćete meni da ja to kažem. Hoću. Molim vas. I na radiju, i na televiziji. Molim vas. Izvolite, evo koleginici, izvolite vi. U centar. Ajde da ti ona kaže nešto večeras. Reci ti nešto. Već ste shvatili šta je kolega hteo da pita, tako da slobodno počnete. Pa da, mi 72, tako 32, treće. Jer sam počeo kao klinac ovde. Bila je postavljena emisija koja je postala onako kultna emisija, Prekobrojni čas. Ja sam bio u toj prvoj garnituri, jedan od tih nekoliko nas dečkića i gimnazijalaca koji su sa pokojnim Draganom Jelićem, koji je za mene još uvijek broj jedan kad su radio stanice na ovim prostorima, neponovljiv. On je bio naš kao mentor. Ja sam 4 godine prvo zgradi Borbe dok je bio radio Studio B, pa smo se posle preselili ovdje. Ja sam još neki godin dana bio u Beograđanki, onda sam se odmah posvetio ozbiljnije muzici. Mislim, sviranju bila malo i ono, zašto da vrtim ja nekog na radiju kad mogu mene da vrtim, mislim, ja će biti zvezda, mislim. Da, ono kad si pa mlaci, pa si ponos da... Pa kako drugačije? Onda posle to sad nastavio, onda sam posle bio u TV politici, mislim, 15 godina, mi smo pravili tu televiziju, i onda sam posle zadnjih 12 godina bio u RTS-u. Tako da, praktično, kad se pogleda, Studio B je uveo ovu celu priču.
način zarazio praktično s tim medijima, inficirao me s tim zaista. Jer ono zaista to bilo, studij je tada bio zaista neprikosnoven, mislim, to je znao. To je bila mala radiostanica, mislim, nije se mnogo slušala teritorijalno, ali znalo se da sve najveće zvezde XU koje dođu u Beograd idu pravo u studiju B. To je bila stvar prestiža, mislim. I drago mi da je ovo još uvijek ostala gradska stanica koja ima rating svoj, zaista ima svoj neki nivo, tako mogu da kažem, nivo 23, ali ima i nivo drugi. Jednostavno, da, to je dok Velja Pavlović. Ali, praktično, znači, ostavili ste to. Ovako jedna televizija treba, neophodna je. U moru i televizija, mislim da se malo tu preteralo, pogubili se neki konci, mislim da ovom našem malom narodu, mislim, mi smo stvari veliki narod, ali malo brojan. Dobro. Jednostavno, ima previše tih televizija, medija i svega toga. Zatrpani smo jednostavno i to dolaze jedne konfuzije, ali u svakom slučaju među 5000 televizija koje trenutno postoje na ovim prostorima, za koliko ima, nema pojma, Studija B je sigurno jedna na vrhu predobodna. Po sve kao svoj priči. Ne po gledanosti, ne po ne znam nekoj komercijali, a ima svoju priču. I ja moram da kažem da zaista ja često, mi u kući gledamo često Studija B. Hvala vam na tome. Ovo nije, samo da kažem u našim gledalcima jednu stvar. Ovo nije ja tebi Vojvodo, ti meni Serdare. Ne, ovo je onako kako jeste, stvarno. Ja strašno volim RTS i dalje i to je moj, mislim, ja to osjećam kao svoje kuće, kao što sam volim politiku. Ali zaista postoji jedna stvar koja ne samo kod mene, nego kod mnogih koje poznajem. Kada je neka frka, mi se okrenemo prvo Studio B. Ostane navike što od ranije. Da čujemo šta je bilo. To je velika stvar. Htio sam da kažem da ovdje mogu da se menjaju razni panoi i sve ovo okolo, ali ovi zidovi i sve to i puno toga što smo i mi nekada zapamtili, šta je se prošlo ovdje. Znate kako nekad u tišini kad dođete ovdje, nekada ili malo pre nego što smo krenula emisija, kao u tišini govore uspomene, stvarno. Žao mi je što ste ugasili jedan radio koji je nama bio mnogo, legende je zadužio strašno. To se zove Bum radio, tako Lazo? Bum radio ili Bum Bum Bum, sam bio samo radio. Ali sve sreće da je ostalo. Koji je nas na neki način i izbacio orbitu. Radio koji nas u stalnom startu puštao puno legenda na samom početku, jednostavno, i to je nekako ušlo, pošto tad se to puno islušalo, jednostavno, mnogo su nam olakšali put do popularnosti. Da. Dobro. Idemo na reklame, one ne traju dugo, pa onda slušamo još jednu muzičku numera. Tako je. Na nebu sveća 1000, te noći nisi zaspala. Odlazi jedna mladost iz tvojih lakih cipela. U trnju zrela kupina, ti si me od sna gradila. Ja sam najlepša greška koju si uradila. I kada oči zatvorim, kao da bezdan otvorim, jednom smo umeli sebe da nađemo, igrali pa izgubili. I kada oči zatvorim, kao da bezdan otvorim, nismo razumeli, jezika šutimo i ponor sve više dubili. Zvezde ne gledam, da, šta iza kog da snivam. Sad te sa kože ljuštim iz srca
otkivan. U trnju zrela kupina, ti si me od sna gradila. Ja sam najlepša greška koju si uradila. I kad oči zatvori, kao da bezdan otvori, jednom smo umeli sebe da nađemo, igrali pa izgubili. I kada oči zatvori, hoćemo opet, kao da bezdan otvori, mi smo razumeli, jezika čutimo i ponor sve više ludi. Mi smo razumeli, jezika čutimo i ponor sve više ludi. Hvala vam puno. Jeste li imali kad manje ljudi da su vam aplaudirali nego što je večera? Boga mi. Pa dobro, i to je za ljude, šta da radim? Da, ali je veliki broj, verujem, onih koji su večeras uz nas u Studio B. I zato ih nagrađujemo? I nagrađujemo, tako, 2 puta po 2 karte. Javite se, znači, lepa mesta koliko mogu da vidim da uživate. Centar je u pitanju. Da. Partera. 3612211. Da. A sad ako mi dozvolite, koleginice, da pročitam, piše nešto XXVI latinica. Ne znam šta je to. Puta, vi. Puta, vi. Vi. 2 puta 2 karte, javite se, prva 2 gledalca koje budu najbrže dobit će 2 puta 2 karte za ovo divno veče, 20. februarsko, koje nas očekuje u Sava centru. Ivane, kako ste malo pre rekli, vi ste čovjek trenutne inspiracije, tako se ponašate na sceni, tako i prenosite emociju, čak, kako kažu, nekada ste i na ivici suza. Jesam, pa dobro, znate šta, što bih rekao, ovdje moj pajtos, kaže emotivno nestabilni, ali zahvaljujući toj nestabilnosti smo dogurali do nečeg, ne, šalim se, zaista, da malo ozbiljna stvar. Danka, malo pre ste pričali o tome, prijatelji dragi pre svega i svi pored malih ekrana, mnogo emocija. Nekako ima puno ljudi koji se, posebno u neko novi vreme, stide emocija. Kao da je to nešto što je out, kako bi rekli klinci. Ne, u svakom poslu, ako unosiš emociju, ti unosiš deo onog inventivnog bića, pre svega, onog što se zove neki tvoj resurs ljudski. I na taj način možeš najbolje da koketiraš sa onim što se zove stvarnost i sa onim što se zove jedna relacija tebe i nekoga oko tebe. U smislu onom afirmativnom koketiranja. Znači, kada govorimo o tome, pričamo recimo pre svega o numerama koje izvodimo, a koje je u pitanju naše živo izvođenje. Vi jednostavno na taj način pokušavate da ljude izmestite iz ose malo, da ih uzdrmate, znači ne nikakvim nekim, kako bi mi rekli, jeftinim trikovima, svim i svačim što naravno mnogi pokušavaju ili uspeva, jel? Zato što je publika koja dolazi, koja prati ovo godinama, se potvrdila kao publika koja ima jednu emotivnu inteligenciju i publika koja je jednostavno, kako bih rekao, istrajna u smislu poštovanja nečega što je stavila neko svoje mesto i to brižno čuva. To je jako lepo. I onda na taj način vi pokušavate svaki put da potvrdite i toj publici da objasnite zašto su oni tu ponovo i zašto ste vi ispred njih. To nije lako, jer ako večeras date, trudite se 100%, nikad nije 99%, sljedeći put će biti možda 98, nešto, ali zato kažemo, postoji ono što se zove ali na drugi način. I to je to što celu priču uobličava, celoj priči daje jednu pitku i jednu, opet na neki način, mističnu dimenziju, zato što je muzika sama po sebi takva. Muzika koliko objašnjava, toliko je nekada i neobjašnjiva. Ko je vaša publika, Dašo, u stvari? To mene interesuje. Koja ima strpljenja da sasluša jednostavno sve to i koja ume da sluša. I da razume. A onda su u problemu. Jer ljudi danas ne vole da slušaju, nego samo da pričaju. To si dobro konta. Jeste, ali trudimo se da ih nekako privučemo da saslušaju. I svi oni koji su imali malo strpljenja, oni su otkrili u stvari da svi mi slično živimo.
Ja sam ovim pesama opisao život, mislim, i svoj život, a u stvari ispostavilo se da mi svi imamo jako sličan život, da imamo iste situacije u životu i one koje... Isto patimo, isto volimo. Pa sve je isto, pa normalno stoji ona, svako sebe može da prepozna barem u pola ovih pesama, sigurno, jednostavno. Znači, samo ako ima strpljenja da to sasluša, jednostavno i živi. To treba da bude ljudska vrlina. Skoro sam čitao nešto vezano za Einsteina i on kaže, Bog nam je dao uši i usta. A imamo 2 uha i 1 usta, ali to nije slučajno. Imamo 2 uha zato što 80% treba da slušamo, a 20% da pričamo. Tačno. Danas je to malo izgubilo, tačno to. Danas ćeš teško naći ko ima strpljenja da ga sasluša, ali trudimo se na neki način da mi damo neki doprinos to, ako tako mogu da kažem. A tačno, gdje kreneš da pričaš nekom, on odmah kreće da poslije minuti više on gleda oko tebe. Možda da kažem, u jednom svakodnevnom razgovoru, tako? Pa da. Na ulici, bilo gde, primetili ste, naravno, svi smo svedoci tog vremena, da ljudi jako malo imaju vremena i posvećenja nekome. Zašto? I drugo što... Uveri se u to da li taj govori pametno ili ne, ali da bi se uverio, morao bi da ga saslušaš bez svega. Ne a priori da ga odbiješ i da ga ne slušaš. I publika koja nas... Brzo vreme, brzog života, boje se ljudi da nešto ne ispusti jer se jako brzo živi. Publika koja nas sluša, gleda, obično i očekuje da čuje ono što bi želeo da čuje od svojih lepših polovina i tako dalje. Znači pronalazi utehu. Pa apsolutno, pa dobro ne čuje. A možda i potvrdu. Možda i potvrdu svega onoga što želi, ali nema... Hrabrost da iskaže. Na neki način, da. Imao snage da ti ovo kažem, ali reći ću ti kroz legendu. Da. Si čula? To je divno. Ti volite svoju suprugu na koncertu. Apsolutno. Sad je Marijana rekla, nema hrabrosti. Ja ne bih rekao Marijana hrabrosti. U stvari ima ljudi, momaka, kavaljera. Ali mislim da ko jedan drugi... Koji kao nemaju hrabrosti. U stvari možda... Njih ne bi nazvao muškarcima ako nemaju hrabrosti, tako vas. Nego jednostavno, možda je, kako bi rekli ljudi, kako bi rekli na čistom srpskom, pase. Znaš, malo sad kao ja izjavljam, romantika je najskuplji sport u današnjem vremenu. A ne bi trebalo tako da bude, zato što još uvek imamo... A to je neprolazna kategorija. A mi dušu treba da sačuvamo. A je li to razlog što je sve više žena na vašim koncertima? Ako dušu... Pa ne, ja bih rekao drugo. A sve manje romantika. Ne, ja bih rekao ovako. Ali muškarci su ti koji... Kod nas više muškaraca, što je vrlo interesantno. Naše žene prihvatile od prvog dana. I mi smo imali jednu trenutku... Ali to je muška grupa koja se bavimo. 70% je bilo u stvari žensko pravo našim nastupima, svojevremeno. A sad idemo se polako poboljšava situacija vetrine muške, ima ih njih. Sad da li da oni dolaze silom prilike zbog svoje žene, devojake, pa moraju da dođe, ali ne, to ne znam ili vole, ali ih ima. To su te žene koje su iz početka, kad su dolazile na koncerte, bile devojke, a sad su žene pa dovode supruge. Ali ima i toga zaista mnogo, pošto dugo trajemo. Bili smo svedoci raznih i veridbi, venčanja, i dovolje nam decu, jednostavno, to je istina, da. Koliko puta sam raznim gradovima sam dovodili decu, mislim, ovo dete je nastalo zahvaljujući vama, mislim, u stilu, da su se zbližili, da su se upoznali uz našu muziku. Je li to najveće priznanje koje ljudi odaju? Pa evo sad što je Daša rekao, verujte da je, zamislite vi kada recimo dođu ljudi upoznaju se našem koncertu. Žena je u blagoslovenom drugom stanju, beba, kažu da beba sluša i prenatalni period, jel tako, period u kome mnogo toga, ljudi se bave time, mi mnogo toga ne znamo, puno toga ne znamo, zaista. Posle toga, ja se u šali, kad se našim, kad kažemo u priču nekada, sine, ako si rastao ili ako si rasla uz našu muziku, nisi kolateralna šteta, makar. Ako ništa drugo si dobro izrasla u dobru devojku ili u dobrog momka, mladića. Tako da, zaista, kada je to u pitanju, recimo da vidite dete koje se rodilo, pa dolazi da se rodite na koncerte, potom je upoznalo devojku ili nekog. Ovo je veliki period. Dok je to period. Znači, mi kad kažemo ova pesma 23-24 godine, zamislite vi šta se 23 godine desilo sve. Znači, vi imate bukvalno nekoga koji je dobio i svoje dete. Tako da, naravno da su to neke stvari... Dašao smo matori. Je da znaš. To sam baš sad strašno. Upravo čekam da Ivan završi, onda kažeš šta zamisli. Ali mi utjeka kad vidimo ostale iz grupe. A dobro izgleda. Da. Evo recimo Daša ima 80 godina, ko bi rekao? Da, ko bi rekao? Izgleda kao da ima 60. Jedan krepak penzioner. Šalim se. Moraš malo. Teo sam nešto da dodam, ali sad sam zaboravio. Da kažemo da su karte podeljene. Podeljene su karte, reći ćemo... Telefon kažu zvoni non stop. Dajte nam imena da pročitamo ko je dobio karte.
Ali šteta bi bilo i da propustimo da, to je ono što sam htio da vas pitam, šta spremate za 20. Ajde, otkrite nam nešto ovako što nigde niste rekli. Nemojte ono uopšte na standardan program. Ili ima neko iznenađenje? Ajde, najavite. Ako kažem, to neće biti iznenađenje. Standardno. Možemo reći standardno. Pa ne, vratili, mi smo počeli, mi smo među prvima imali tu praksu da bude recimo 100-200 ljudi na sceni, imamo te horove, pa gudače, duvače, svašta to bilo. Zaista jedno od prvih imena kod nas koji su počeli u ovom barem periodu zadnjih 30 godina. I sad mi smo malo s toga odstupili zadnjih 10 godina, a vidim da su svi preuzeli tu našu formulu, ne svi, nego mnogi su preuzeli tu našu formulu i sad to oni rade jednostavno. To je u redu. Da, i kako da ne, pa da, to su pune uši, pune oči i svega, čalno vidiš. Ove godine će biti malo ispunjenija scena, to mogu da kažem sam. Ljudi su ranije kad smo pravili koncert, konkretno u Sava centru, dođu neki kolegi i sad onako znamo se i kažu gde ste akademci? Sad na neki način, kolegi da pravi koncert, to je malo te neka akademija, neka svečana. Ne. Mi smo upravo iz tih razloga, evo stigla su imena, hteli da malo, da stvar ne uprostimo, nego da pojednostavimo u smislu da bude onako, kako bi rekli, pitkije za ljude. Kada dođu, da osete grupu Legende i ovo što mi poručujemo kao jedan vid zabave, kao što jeste na neki način, ajde sad estrada, naravno, jedan vid zabave, ali se mi trudimo budemo taj kulturniji deo od te zabave. Onda je prolazilo neko vreme i baš neki dan kad smo pričali, oni su rekli par njih, da li Laza i Daša, da istina je da dosta ljudi gravitiralo ka Beogradu u tom smislu. Ka Sava centru, konkretno na koncertima našim, pa i vjerojatno i drugih nekih izvođača, kada uposle veći aparat. Jer te veći aparat, vi znate, realno ne možete na nekim scenama koje 700-800 ljudi primaju 500 ljudi dvorane, da imate. I iz tog razloga se onda vraća taj zvuk koji je zaista i u nekim bržim numerama će biti, pa dobro, opet će ove godine biti malo drugačije, ali bit će numera nekih koje ljudi nisu čuli. Ime novi pesama, bit će novi pesama. Silazio sam sa balkona, ulazio sam iz dna partera, ovo sad možda slušam. Kad neko 22 godine radi 50 puta recimo u tom prostoru svira kao mi, zaista je jako teško biti sa nešto novo. Šta više da smisliš? Da bude bilo kao, da bude drugčije nego što je bilo ranije, interesantno. Da. Mislim, uglavnom mi se osudnjamo na ono što bi rekao Ivan svojevremeno, oguljena muzička istina, tako je već to. Oguljena muzička istina, zašto sam to upotrebio? Kad su rekli gospodski u Makedoniji, kad smo imali koncerte velike, tipa oguljena muzička istina, bez nekih primesa ovoga, onoga. Efekata, marketinga. Jer na taj način gledaš da ljudi budu posvećeni tekstu, isključivo pesme, muzici, pevanju, jednom doživljaju ono, i sad neko bi rekao, to je prevaziđena forma, to je nekada bilo tako. A u stvari to je opet najteže, verovali ili ne. Jer, znate i sami, dok god vi imate nekoga ko će oko vas da animira i vas i nekoga, to je lakše. Kada ste vi sami tu, vi ste ogoljena istina, vi ste glavom i bradom ti koji moraju se dokazuju. Zato ja imam kolegu pored sebe. I zato imam ja njega i on me stavljate. Ogoljena istina jedno i drugo. Čovjek se meni lepo obnaša. Ali mnogo je lepo kad ste zajedno. Ja recimo kad gledam, slušam Jacques Brela, kad čujem, gledam njega ovako non stop i meni ne treba ništa drugo i to je to. Meni ne trebaju da tamo skaču gutači vatre, ne znam, neki balerine, ludjela, vode neko to. Ne, to ne interesuje. Znači, ko je pravi? Niste savremeni, morate idete u korak sa vremenom pa da pravite audio-vizualne spektakle, pa da, mislim, ali dobro, nećemo sad o tome. Ali ja mislim da vi ne treba imamo jedno drugo pitanje. Šta mislite, ko se javio? Ne. Evo imate pravo jednom da pogađate. Da li su dame ili su muškarci? Ili je pomešano? Ako tako ja pitaš, mislim da su muškarci, pošto je malo indikativno ovo tvoje pitanje. Moguće je. Moguće. Moguće, teoretski je moguće, ali nije. Nije praktično. Žene su ih naterale. Dakle, 2 puta 2 karte dobili su Dragana Gošić, Gašić, Dašić i Branka Kecman, da. Branka Kecman i Dragana Gašić. Dašić, kolega, ali dobro, ako vi hoćete da bude Gašić... Evo da pitamo kolege iz Rezije, je li Gašić ili Dašić? Gašić. Koleginice, izvinjavam se, ali primam izvinjavam. Ja sam Dašić. Da ne bude zabuna sada ko se javio. Dragana Gašić i Branka Kecman su dobili 2 karte za koncert. Ove karte, po karte možete doći već od sutra u prostorije Studija B i one će vas čekati u našoj organizaciji. Tako je. Izvolite. Stigao smo do samog kraja. Imamo još 2 minuta.
Još 2 minuta. Iskreno da vam kažem, zaista smo počastovani. Pozvani smo u televiziju koja ima jedan taj urbani karakter, ali pre svega sluh i damar Beograda i onog što se zove jedna naša... Vreme u kome živimo pre svega ocrtava sve ono što mi radimo, što rade mnogi i što je aktuelno, ali ono što je najlepše je da smo mi sa Studiju B počeli, nadam se ne završavamo još, ali smo tu i da ste nas pozvali u emisiju, jer i kada smo bili pre jednu godinu dana, zaista je mnogo ljudi gledalo, da je na divan odziv naišlo. Čak i na organizaciju Studiju B kada smo na Brodu bili, što je bilo jako lepo. Ja moram da kažem jednu drugu stvar. Tako da je bilo inventivnih predloga od Studija B. Vi ne dolazite samo kad je koncert u pitanju, mislim dolazite naravno da najavite koncert, ali dolazite i u svakoj drugoj prilici kada vas ja ću doći na prvi stavan, kada si rekao? U sredu, sledeće nedelje, prelistavamo zajedno. Ja bih nešto da kažem isto. Sutra Valjevo, Prekstra, Niš. To je jako bitno. To sam trebao da kažem. Nije samo Beograd. Lazarevac, 20. Sava centar, 28. je Novi Sad, SNP, a 25. i 26. to su Kraljevi i Čačak. Ima Lazo još nešto. Lazo inače je naš mozak koji pamti sve živo. Ako je Laza, ako ga vidite umoran... Samo 15 koncerata. Ja mogu samo da kažem... Ako je Laza umoran, znajte da se dosta radi. Jeste umorni, na dogovaranje. Ja ću reći samo za Marijanino zadovoljstvo. Mi smo 3. u Berane. Tako? U Beranama, da. A 4. i 5. smo u Podgorici, a 6. u Nikšić. Tako već. Nije tako. Nije. Ali nema veze, može da se proveri na sajtu. Ima a poslije idemo dalje. Kompletna turneja, gde ste, kad ste i kog datuma. Peđa me počeo, Peđa vodi naš Facebook. Stranicu, grupa Legende, Facebook. Ko želi da se više obavesti... Official Facebook. Imati zvaničnu sajt svoj, da. grupalegende.com. A pošto smo mi uvek bili kavaljeri ostali, do tebe jedan trostruki trilogija nas tjede. To imaš 60 najvećih pjesama, barem kako je publika procenila. Zaista vam hvala. Da, to je Marijana, to je veliko je zadovoljstvo. 30, jedan ide meni. Ne nadaj se. Hvala puno, zaista, ali još veće zadovoljstvo što ste večeras bili ovde sa nama i što imamo priliku da najavimo nešto zaista divno, a to je 20. februar, kao što ste čuli na početku emisije. Dosta kupljenih karata, požurite da... Hvala na toplom prijemu, zaista na drugarski, baš onako lepo. Samo da vam kažem ovako, danas je imao uključenje u Niški radio, jutro su Niški radio, Vika Tambura, kad sam rekao, mi smo čas gosta studija, bilo rekao, molim te, po meni Niš i studija B se gleda puno u Nišu. Znači, eto vas, znamo pozdrav za Niš. I ne samo u Nišu, nego i širom Srbije. Ukoliko je večera sa nama. Hvala vam puno, srećno, sve najbolje i radujemo se. I naravno na kraju ćemo čuti još jednu pesmu. Šta ćemo čuti za kraj? Sjed plamena. Hvala puno još jednom, a hvala i vama, poštovani gledalci, što ste večeras bili sa nama. Sutra Željka i Gajšek, a mi se vidimo ponovo u četvrtak. Dragana Gošić i Branka Kecman idu na koncert 20. dobile karte. Hvala na pažnji. Nekad tek sadna ugledaš vrata nebeska, nekad pitanje ne želi odgovor da zna. Sjaj od plamena u crni dim sagoreva, danas ponosna, sutra možda slomljena. Ruke si sklopila, oči si zatvorila, da mi je bar na tren da prođem tvojim mislima. Kao prah polena kad skine kiša prolećna, noća sam rešio da budeš moja pobeda. Zalud krpisne bajke kriju prevare, nekad gubiš sve baš kad želiš najviše. Nekad tek sadna ugledaš vrata nebeska, nekad pitanje ne želi odgovor da zna. Oči si zatvorila, da mi je bar na tren
da prođem tvojim mislima. Kao prah volena kad skine kiša prolećna, noćas sam rešio da budeš moja pobeda. Zalud krpisne bajke kriju prevare, nekad ubiš sve, baš kad želiš najviše. Nekad tek sadna gledaš vrata nebeska, nekad pitanje ne želi odgovor da zna.